Gde PewDiePie, taj bra? Jako smo blizu, ušli smo u tramvaj, mislim da će nam se posveći da nađemo. I think I grew up like at the very top of one of these buildings. Ovako sam blizu. Uglavnom, on je živeo od ovih zgrada ovde. Ovaj znak ovamo je u tom klipu, tako da ovde je živeo ranije. Sad treba da krenemo da nađemo tu ulicu, njegovu kuću zapravo. Ah yes, this f***ing road. I would walk home every day from school. Evo nas u istoj ulici koji je išao svaki dan u školu. I sad idemo tim putem da mu nađemo kuću, brate. Ne mogu da verujem i dalje da sam ovde. Na snimku njegove kuće se vide dva slova TR i ne piše koja je ulica. Ali ja sam zoomirao i ja mislim da je to jedina ova. Trumpetar Grand. Prema Google mapama kaže da smo blizu. Mislim da je ovde. Jeste, ovo je kuća. Jeste, jeste, evo. Jeste, ovo Trumpet. Našli smo. Brate, serija. This is the house I grew up in. Ne mogu se derim, ali serija. Jeste, ovo je kuća, brate. Jako mi je ovo bitno, jer sve one prve klipove koje vidite, ono, oni početak gde je ono, početak snimanja Minecrafta, horror igrice i svega, ono, na početku, još davno, ono, bukvalno, sam bio baš klinac, ono, na početku, samo početku, je lik snimao zapravo tu, na onom malom stoliću, brate, na onoj maloj i uskoj, ono, stolici, tastaturi, onoj nekoj bednoj, brate, neki bedan komp. Sve zapravo nastalo tu, lik je krenuo odavde iz ove uličice. I mnogo mi je lepo da se sad nalazim ovde, kao da upijam tu energiju toga, kao da motiviše me da napravim nešto veće. Boli me za bilo čiju drugu kuću. Ovo je najjača kuća u Evropi, imam da je kupim, brate, čim budem imao pare, ali nemam pare sad da je kupim, brate, ali nema veze. I boli me brate, uspeo sam, brate, najjače se osjećam na svetu, boli me ovo. Da! Koja je sledeća kuća koju treba da nađem? Bilo gde u Evropi, ne zanima me, naći ću je. I sad možemo da idemo da se napijemo, brate, evo. Subscribe se, brate, zaprati me na Instagramu i, brate, vidimo se, idem da pijem tamo u Gotemburgu, da nađem neke ribe. Otišao sam, ne mogu više, brate. Hvala, brate, hvala Isuse Hriste Bože, brate, hvala ti, ide gas.